Humanost i dobročinstvo, to je ono što karakteriše našu gošću. Uvek nasmejana, širi dobru energiju i duh solidarnosti među svima nama. Uspeh joj je, kaže, to što može da radi posao koji voli, a da ne umre od gladi. Njen život je akcija. Majstoriše i na terenu, ali i u kući. Životni moto joj je u se i u svoje kljuse. Moja gošća i moja koleginica danas je Tamara Grujić. Dobro se snalazi u građevinskim radovima, a njena akcija mnogima je promenila život. Tamara Grujić prepoznatljivo je televizijsko lice. Gledamo je svakog petka u emisiji S Tamarom u akciji, koja se već dve sezone emituje na RTS-u. Rođena je 1977. godine, a odrasla je na Voždovcu, gde je završila 12. Beogradsku gimnaziju. Trenirala je odbojku u Crvenoj zvezdi, završila je i nižu muzičku školu, a pevala je u horu Obilić. Diplomirani je menadžer ekonomije, a nedavno je upisala i produkciju na Akademiji umetnosti. Karijeru je započela na BK televiziji u informativnom programu. Potom je radila i u sektoru za odnose sa javnošću u autoindustriji. Serijal Radna akcija započela je na televiziji Prva 2011. godine. Vodila je i kviz, toga se niko nije setio, i emisije Kuvanje i Tačno u jedan. Veliki je ljubitelj automobilizma i sporta. Tamara Grujić, voditelj i producent, moja draga koleginica u studiju. Dobar dan, Tamara. Dobar dan, bolje te našla. Imam običaj, kažem, one koje dobro poznajem, sa njima sam na ti, tako ću i sa tobom voditi razgovor. Hvala ti na ovom uvodu. Moram da kažem, mene mama i tata kada gledaju uvek me kritikuju. Zašto tvojim kolegama govoriš ti? Ali mi moramo da kažemo da se ipak privatno poznajem. Jer imaju smo i kritike ljudi kada gledaju, kaže, bez obzira to je neko poštovanje u studiju. Jeste, ali meni se onda mešam, vi ti, onda bolje da se odmah odgradim i kažem mi smo na ti. Mi se volimo. Tamara, volimo se večeras u 21 čas. Završili prošle nedelje rekapitulaciju, ajde da tako kažem, druge sezone emisije S Tamarom u akciji i trebalo je da imamo pauzu od 5 nedelja, zato što ja za 3 dana krećem na put i krećemo da snimamo nove epizode i 10. marta počinje emitovanje tih premijernih novih epizoda 3. serijala. Međutim, menadžment je odlučio da ne pravimo pauzu u emitovanju epizoda, tako da smo odabrali onako lepe reprezentativne. Ne mogu da kažem najlepše, čuvamo ih i za druge neke reprize, nego jednostavno odabrane epizode prvog i drugog serijala. Imaćemo 3 epizode iz prvog serijala sa Kosova, a onda ćemo imati i reprize 2 epizode iz drugog serijala sa Juga Srbije. Tako da je zapravo narednih 5 nedelja, petkom u 9, ostaju sa nama u našim akcijama gledaoci da pogledaju šta smo to radili u protekloj godini. Ajde tako da kažem. Ajde sad onda možemo da krenemo razlog, kažem, akcija, pa da vidimo gde se kreće za 2-3 dana u novu akciju. Mi smo shvatili kada smo bili na Jugu Srbije, velika je teritorija u pitanju 5 okruga, da ima strahovit to puno prijava koji nam dolaze i jako puno lepih priče da bi se ograničili samo na jednu sezonu, zapravo polusezonu, hajde, ako tako govorimo o pola godine. Tako da, upravo zbog broja prijava smo odlučili da i prolećni serijel koji će imati 12 epizoda budemo na jugu. Tako da se vraćamo na jug. Zapravo isti okruzi su u pitanju, samo ćemo se truditi da budemo u drugim gradovima, da ne budemo u istim gradovima od onih u kojima smo bili sada, odnosno jesenas. Osim ako su stvarno izvanredne priče, takvih ima 2, onda ćemo ponoviti grad, potom vidjet ćemo. A otkud Tamara u akciji? To je baš lepo pitanje. To me tako pitaju koleginice, šta ti tražiš više na tom terenu, vidi kako je lepo nama u studiju. Nekako je ovaj projekat našao i mene, moram da priznam. Ja sam napravila veliku pauzu, videla si u prilogu, a i znaš, radila sam na BK televiziji zajedno sa urednicom ove emisije pre 10 i više godina i posle jedno 5 godina pauze na televiziji bavila sam se marketingom i PR-om. I vratila sam se pre 6 godina na televiziju putem jedne producentske kuće radila sam casting. Kao casting direktor tražili smo voditelja za format koji se zvao Radna akcija, koji se oslanjao na svetski format Home Makeover, koji podrazumeva renoviranje kuća. Nije lako bilo naći neku osobu koja može da bude i da to sa lakoćom nosi, da joj leži format, da majstoriše, da bude
i ženstvena i neženstvena, što je zapravo sve to moja priroda. I jaka i, znaš, nekako da podnosi sve te stvari, što bi rekla moja mama da može da potegne. I onda su ljudi shvatili, ajde probaj ti, jer sam ja već nekako su me upoznali prirodu, moju prirodu, da bi možda to ja sva zapravo mogla da radim. I jednostavno, taj casting je prošao tako da sam ja ušla u ovaj serijel koji evo traje 6. godinu u malo izmenjenom ruhu od prošle godine na javnom servisu. Izmenjeno jeste ruho, sada ste i, da kažemo, i producent, je li tako? I ono što je novina što ste uneli je ne samo da se vidi kako pomažete nekoj porodici, nego i da upoznamo kraj u kome se nalazite, što mnogi komentarišu da je zaista dobro. Da li, verovatno ovo postavljaju svi pitanje, da li stvarno za 5 dana možete da uradite ono što uradite, govorim ti i ekipa? Da, da. Mi sada, ja i pričam toliko da me sada mi je glupo, pošto smo neke porodice castingovali, ako tačno kažem, kad uvek dolazimo, koji dan i kad odlazimo. Nemoj, da. Mi zaista dolazimo prvi dan ujutru u porodicu, tako nam kreće radna nedelja. Taj dan ih iseljavamo i taj dan već do podneva nam dolaze majstori. Petog dana uveče čistimo kuću, završavamo radove, 6. dana ujutru useljavamo porodicu i odmah negde oko podne ja volim da krenemo nazad za Beograd, kako bi deo ekipe koji ima porodicu i videli porodicu i presvukli se, znaš kakav je terenski rad, promenili veš. I onda bukvalno ostajemo u Beogradu 24 sata. Ja moram da priznam, vrlo često ostanem čak i na terenu. Ponesem više garderobe, jer zapravo mene lično taj povratak za Beograd na 24 sata dosta umori. Više to umori nego rad na samom terenu. Jeste, zato što u suštini kada pogledaš ti jedno 7-8 sati izgubiš u putovanju do Beograda i nazad. Tih 8 sati ti nekad znači kada zapravo, jer nama je najveći u suštini stres vremenska prognoza. I evo, ja zadnjih par dana gledam vremensku, nekoliko imam sajtova, norveških, ruskih, znaš, onih najboljih, alpinističkih, i mislim da ćemo čak krenuti jednu epizodu dan ranije, možda čak i 2 dana ranije da radimo, zato što nam se strašno kvari vreme u toku prve nedelje snimanja, a specifičan je lokalitet, treba nam bar 2 dana sunca. I zaista od vremena zavisimo, to mi je najveći stres. Tako da, da, 5 dana jeste, znaš kako funkcionišu stvari na televiziji, produkcioni plan se pravi prema planu emitovanja. Mi ne možemo da odložimo nedelju dana snimanja, jer je emitovanje se ne odlaže, tako da mora da se snimi. Tamara, ova emisija je zaista usrećila veliki broj porodica i zaista je lepo da danas neko radi tako nešto humano. U najavi smo rekli, dakle, dobročinstvo i humanost je ono što karakteriše tebi i naravno ostale članove ekipe. A da li si svesna koliko ova emisija i koliko ti, koja si onako, je li tako, zaštitni znak i simbol iste emisije, širite solidarnost među svima nama? Postajem sve više svesna po jednoj stvari. Deca kolega, odnosno kolegi mi kažu da njihova deca mnogo vole da gledaju emisiju. I šta nam se dešava uglavnom na terenu? Gde god da se pojavimo, prvo reaguju deca. Deca odmah u ulici saznaju da smo mi tu, kažu u školi, polovina osnovne škole dođe odmah taj prvi dan. Što za slikanje? Ali ne samo kao, ajde da se slikamo sa Tamarom ili autogram, nego svako pita li možemo da pomognemo. E, veruj mi, na ivici sam suza. Svaki put, čak i sad kad pričam o tome, zapravo od svega što se dešava, da smo uspeli, muž i ja, da imamo firmu, da smo malo promenili emisiju, da smo konačno došli na javni servis, da se to emituje, sve to profesionalni uspeh, ali lični uspeh je to da nekoga inspirišeš da te pita jel možemo da pomognemo. I onda je to, naravno, ima svega, znaš, ima i ovakvih i onakvih komšija, ali deca reaguju bez, kako bih ti rekla, bez ikakve zadrške. Tu nema laži, nema prevare i na to smo najponosni. I tu smo u stvari videli, e, dobro, onda radimo dobru stvar. Stvarno radimo dobru stvar u smislu veruju nam. Očigledno je to kako treba i mi se trudimo da to tako da ja ne glumim, da kad sam jedino sad taj stres samo, naš malo i umor da sakriš, to je jedina stvar koja, ili da ako nam nešto ne ide kako treba, ja moram da snimam i u tom trenutku moram da se smejem, e tu onda malo, mada mi kažu montažeri, toliko me poznaju već da se i to vidi. I to i ja primetim, kad nešto nije išlo kako treba, ne može sve da se sakri.
Tamara, radna akcija, da kažem, ona spada pod taj takozvani reality. Međutim, ta forma kod nas baš i nije na dobrom glasu. Međutim, radna akcija je očigledno pokazala da je bitna suština, a ne forma. Jeste, mi spademo pod reality po onu podelu TV formata, znaš kako učiš u školi, zato što smo realan program u smislu da mi to za toliko dana stvarno rešimo. Nama je džingl prvi dan, drugi dan i useljenje je useljenje, šesti dan. Iz tog razloga smo reality. Nema laži i nema klasičnog scenarija. Mi ne možemo da imamo scenariju. Mi imamo neke grube planove koje lokacije ćemo bići, šta ćemo videti, ali i čak koji dan ćemo to da snimamo ne možemo jer nam to zavisi od vremenske prognoze. U tom smislu smo reality. A hvala Bogu, meni je velika želja bila ranije. Ja jako cenim naše kolege Jovana Memedovića i Branka Stankovića i Žikinu Šarenicu volim da gledam i mislim da su to stvarno tri ozbiljna autora. I obožavam dokumentaristiku, obožavam putopise, obožavam putovanja i htela sam na neki način zapravo da prikažem ono, pa se tako se rodio format, zapravo vrlo prirodno, da sve ono što mi vidimo dok radimo neku kuću i sve ono koga upoznamo, zapravo vide i ljudi. Mene su hteli da vode, da nešto vidim, da se pohvale ljudi gde smo došli. I onda smo samo shvatili, hajmo sad samo malo novinarski, da krenemo to malo bolje da istražujemo i da probamo neke stvari, prosto su svi gledaoci videli. Ali nekad i onda uspemo da iznenadimo sa nekim lokalitetima. Neke su naravno videli, mi ne možemo otkriti Đavolju varoš. U našem poslu se ništa ne podrazumeva. Tako je. Ne možeš da otkriš Đavolju varoš, ali ne možeš ni da ne odeš u Đavolju varoš kad si u Kuršumliji. Tako da, eto. Te, da kažemo, junaci ovih tvojih epizoda su, nažalost, oni ljudi koji su na ivici siromaštva, koji imaju probleme. Koliko ti kao osoba koja se njima provedeš pet dana uspeš da se izoluješ kada su osjećanja u pitanju i da li uspevaš? Kako kontroliš? Kada su mala deca u pitanju, tu svi reagujemo. Znaš, ako sitna deca imaju neki problem, prosto to je nešto na šta čovek, mislim, ja pretpostavljam samo lekarima, da je i to pitanje koliko i oni mogu ljudi da se izoluju. Što se tiče slike u kojoj ljudi žive, ja imam vrlo jednostavnu jednačinu kako se od toga branim, a to je znam šta je peti dan. Odnosno šesti dan. Tako da ja znam da onog momenta kad su mi došli njima će sigurno biti bolje. Barem što se tiče životnog prostora. E sad, taj casting je veoma problematičan. To je isto pitanje. Znaš, kako sada odebrati prave ljude? I to je ono što ja pokušavam da objasnim. Lako mi je ljudima i kolegama iz posla, ali mi nismo socijalna ustanova klasična, mi smo TV format, TV emisija. I onda gledaoci vole da vide prosto porodice kojima, a i tebi je drago kada nekome već imaš moć da pomogneš, da zapravo pomogneš na način na koji će njima sigurno biti bolje kad odeš. E sad, tu treba da odabereš porodica koja teško živi, ali joj malo fali da zaista nakon naše posete joj krene život u drugom smeru, a ne samo da pomogneš, kažem samo, da zapravo preurediš životni prostor, odeš i da jednostavno oni nastave, nažalost, da žive onako kako su živjeli i do tada. Dakle, i sama ta činjenica u koje porodice dolazimo i kako otkrivamo da li će njima da bude bolje, mnogo utiče na to kako se ja osjećam i kako imam interakciju sa njima. Uglavnom, razmišljam da će sigurno da bude bolje i tu onda nema, znaš, tu onda nema mesta tu. Da budeš tužan i da. Da. Pa, u suštini, emisija koju radiš i jeste jedna od retkih koja znaš da će da ima srećan kraj. Pa to je, znaš, tužan početak, srećan kraj, to nema da omašiš. Da li te radna akcija naučila nečemu novom, kada je život u pitanju? Šta si ti naučila radići ovaj posao? Da ne bude stereotip, znaš, da uvek budeš zahvalan na onome što imaš, ali ja mnogo, nekako prvo, na Beograd gledam drugačije, između ostalog. To je prva stvar. U kom smislu? Kako sam sad mnogo na terenu, u Beogradu su ljudi mnogo nervozniji i mnogo otuđeniji.
Evo, najiskrenije. Mislim da sam ovo prvi put izgovorila javno. Jer sam zaista sad sagledala, prvi put sam godinu dana bila 8 meseci na terenu, 4 meseca sam bila u Beogradu. Mi smo se vratili za Svetog Nikolu. Evo, 5-6 nedelja smo ovde, opet idemo na 4 meseca. Malo veću pauzu imamo preko leta i odmah u avgustu nastavljamo do decembra dalje da snimamo. Nervozni smo, otuđeni smo na nivou komšiluka. I onda i na nivou toga koliko se često viđemo jedni sa drugima. Dobro, to su veliki gradovi, metropole, to je u redu. Nervoza u saobraćaju, strahovita. Malo vremena provodimo napolju, generalno na otvorenom u prirodi i malo putujemo. Imam utisak da to više nema veze sa novcem. Novcem, da. To ima veze sa voljom, jer sam sigurna da u Beogradu, da u Beogradu kao najvećem centru možda koji prosečno ima najveću platu, može sa porodicom da obezbedi jedan beg u vikend na nekom salašu u Vojvodini, u nekom planinskom domu, da se učlaniš sa porodicom u Planinarski savez gde je sve mnogo jeftinije, da odeš u neku banju, da odeš na tako 48 sati i malo da se resetuješ. Eto, to sam primetila. To je ono čega postajem sve više svesna kada se vraćam ovde, za razliku od manje sredine gde su normalno ljudi bliži, izlaze više u susret i stvarno nekako sporije žive. Da li je to karakteristika takvih sredina? Pretpostavljam da je to normalno, ali to sam primetila. Sada ćemo emisiju, da kažem, ostaviti po strani da upoznamo Tamaru iz nekog drugog ugla. Čuli smo u uvodu, dakle, muzička škola, je li tako? Da li pevaš, krsmanac, šta ti je donio sve? Jao, jeste, ja mnogo volim da pevam. Da li te lepo slušati? Poslednje vreme, nemam baš vremena puno da pevam, ali volim da slušam horove. Ja sam pevala u horu, u krsmancu, 5-6 godina aktivno, a pre toga sam igrala folklor dugo i u Avraševiću i u Krsmancu i mislim da su kulturno-umetnička društva isto jedna od stvari koja se, nažalost, gase. U Srbiji, bez veze, očuvanje narodne tradicije, jedno lepo druženje, putovanje po Evropi, potpuno drugu širinu dete dobije kada ide na sport ili na tako neku aktivnost, isto kao i muzička škola. Obrazujete, ja sam završila nižu muzičku školu, ali te dovoljno obrazuje da umeš da čitaš note, partiture, razumeš se malo. To je samo jedna svestrnost koja mene zanimala kao dete i evo vidiš kako mi se vraća. Radim na televiziji, slučajno ovu emisiju, idem po Srbiji i op, negde folklor, sad se već zezamo interno. Ajde, pokaži Tamari, samo da vidimo koliko i treba samo da skine. Naučiš neku ritmiku, znaš, volim sve to naravno. Mislim, nemam vremena da pevam, ali volim horove da slušam. Ali zato imaš vremena za sport? Imam vremena za sport, jutro sam bila na treningu. To je jedina stvar koju sam upražnjavala dok sam bila na ovoj pauzi. Najčešće trudila sam se svakodnevno. Znaš šta, shvatila sam da zapravo to u zdravom telu zdrav duh i u zdravom duhu zdravo telo, da ne budem dosadna sad kao vidi ovo izmislila kao neku dobrotu, humanost i sport. Ali stvarno na kraju svega kada sve odbaciš, najlakše se čovek leči putem sporta. Oslobađaš stres, oslobađaš tenziju, najviše se opuštaš i na kraju krajeva dobijaš dobru životnu kondiciju koja ti je potrebna. Mi suštinski, nama dan traje 10 sati, ja da nemam fizičku kondiciju, ja bi ovo prosto mnogo teže radila. Koliko je bilo drugačije, tako kažemo, vreme kada si ti počinje da radiš ovaj posao od onoga danas? Evo, pa znaš i sama šta da ti kažem. Ja kada sam počela da radim ovaj posao, godinu dana sam na televiziji bila manja od makovog zrna. Imala sam boja glasa, drugi alt, znaš, dobar televizijski dobra boja glasa i onda sam godinu dana se nisam pojavljivala, nisam smela da, evo ti, to je taj primer, na primer, nisam smela da radim priloge, nisu me puštali na teren, samo sam gledala i imala sam dozvolu da išla sam na dikciju, naravno, i zbog boje glasa sam imala dozvolu da čitam foršpane, da čitam najave, prevode, eventualno ako neko ima govornu manu, onda pročitam tekst novinara koji ima govornu manu i to je to, godinu dana. Posle godinu dana ideš na... Hoću da ti kažem, mnogo sporije si napredovao u poslu, mnogo si više učio i strahovito si slušao starije kolege i poštovao ih. Stvarno ih poštovao.
Sada je jedan opšti javašluk, sada je jedan opšti sistem nekog laktanja, ne znam. Čak ne umem ni da objasnim to šta je. Nema, kao da nema ni kućnog vaspitanja i kao da nema nekog generalnog poštovanja. Meni je glupo da sada nekoj mlađoj koleginici kažem izvini. Mislim, šta da joj kažem? Čak ne znam ni šta bi joj rekla. Vredila bi se, verovatno. Ne znaš više ni razliku između novinara i autora. Mi sve brkamo sad. Sad je novinar i onaj ko pročita prilog i onaj ko vodi studijsku emisiju napisanu na... Mislim, ne znam, znaš, potpuno se neka diferencijacija izgubila i u TV formatima i u našem poslu i u našoj branši. Ne znaš da li si TV lice, TV voditelj, novinar, autor. Mora da postoji neka razlika. Jednostavno je sve brže i meni je žao zbog toga. Mada ja i dalje mislim da javni servis i mora da ostane neka kuća koja ipak mora da pruži primer drugima. Ne želim ni da govorim o komercijalnim televizijama. Stvarno. Tamara, kaži ti nama za kraj, ko je Tamara Grujić? Jaoj, ko je Tamara Grujić? Znaš šta? Veseljak. Eto, u najkraćem. Ja volim da se družim, stvarno volim da pomažem ljudima, volim da pomažem svojim roditeljima i sestri, volim da poklanjam, volim da se radujem tuđim uspesima, volim da radim ono što volim. To mi je sreća, da sam vredna, marljiva, da radim ono što volim, da ćutim i da guram. Nema tu neke velike filozofije. Stvarno sam zahvalna na tome, to je velika stvar i toga još nismo svesni. Kada čovek može da se bavi poslom koji voli. Koji voli, jeste. Ništa drugo. Imam običaj da kažem privilegije raditi ono što voliš. Jeste, velika privilegija. Ja mnogo volim da dođem kod vas, vi ste jedna meni omiljena, jedna od omiljenih redakcija. Hvala vam na pozivu i hvala vam što ste me ugostili, eto, tako brzo pred put, da najavim nova putovanja. Hvala tebi, Tamara, pa se mi vidimo nekom drugom prilikom i neka vam bude dobar, uspešan, kako još da kažem, ovaj teren, da usrećemo još mnoge porodice. Hvala puno, dobro vreme. Dobro vreme. Dosta više zime, se slažeš, više da uđemo u plus. Čuli ste, dakle, Tamaru Grujić, žena koja uvijek ima spakovan kofer i ide po Srbiji.